Ubiti Aleksandra nije nikakva ideja. Zašto si to uradio i šta imaš da kažeš u svoju odbranu? Nisam. Kurva, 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 kuretina, kralje šmoker, kralje šmoker, ona kurva, kuretina. Ubiće ih, ubiće ih, ubiće ih, ubiće ih, ubiće ih. Koga će ubiti? Kralje kralja, šmokera i kurvu kuretinu. Gada nam se sve. Oružani sukob u kojem učestvuju svi živi, a neki postanu i mrtvi. Dakle, to je posledica neravnomernog razvoja kapitalizma. Šokovi jednu. 10 miliona, nema više vaših naših. 1.900.000, dakle sam ja. 20 miliona, nema do pola. 200 million, United States dollars. Reče Gavra, never more. 10 skupa, 10 skupa, prilog. 2 puta beli po brzi. Jedne dimljene vešalice niste imali. Račun, molim! Hoće li Evropa da u nama beba i dokle će svet Balkan da ispeva? Kako se Srbija reši Obrenovića, Romira se sprema za slavu Karadžića. Pa makar je to života stalo. Zaklinjem se.